Kikinski ratari završavaju žetvu pšenice koja je zasnovana na 10.500 hektara. Godina nije bila povoljna za uzgoj hlebnog zrna, a problemi su nastali još tokom setve koja je trajala skoro dva meseca. Ni zima nije doprinela da se žito dobro razvija, jer je bila suva, hladna i bez padavina, tako da je bio prisutan konstantan nedostatak vlage. Žetva je počela prošle nedelje i većina parcela požnjevena je na vreme. Što se vlage tiče, nevreme koje je bilo prošlog vikenda je zaustavilo žetvu, podiglo je vlagu zrna, ali već od utorka srede krenulo se sa ozbiljnijom kampanjom i vlaga je pala, kvalitet zrna je sasvim zadovoljavajući. Na početku je vlaga bila tu oko 15%, nešto iznad 15%, međutim sad je vlaga pala na 10 do 12%. Na njivama individualnih poljoprivrednika prinosi su od 3 do 5 tona po hektaru, što je za 20% manje u odnosu na prošlogodišnji rod. Naš sagovornik podseća da je zabranjeno paljenje biljnih ostataka posle žetve. Nismo imali ni prošle godine namernog paljenja strništa. Ja se nadam da će biti tako i ove godine. Nakon skidanja ozimih strnina pravi je moment i za analizu zemljišta koje će pokazati šta je zemlji neophodno kako bi prinosi u narednoj godini bili bolji. Prolećne kulture za sada su u dobroj kondiciji. Imali smo padavine prethodnih dana. One su značajno popravile stanje useva. U svakom slučaju u letnjem periodu svaka kiša je dobrodošla, ali nije tako kritično stanje. Može se reći da je zadovoljavajuće stanje jarih useva. U koju fazu ulazi kukuruz? Kukuruz ulazi u generativnu fazu, znači metličenje i svilanje, oplodnja, sunce kreće u fazi cvetanja, tako da sad je i dobro da bude malo sunčani dan i da bude lepo vremena. Pod kukuruzom je posejano 18, a pod suncokretom oko 12.000 hektara.